želeći da ih blagoslovi dugim i sretnim životom, da gledaju, raduju se decu svoje dece kako rastu i napreduju, da budu blagosloveni i nebeskim i zemaljskim dobrim usred dana života svoga, da svega imaju u izobilju, da i drugima pomažu, a oni da žive u slozi i ljubavi usred dana života svoga. Neka bi dao Bog da vaša bračna zajednica vama bude vama na radost, vašim roditeljima na ponos, a svima koji vas poznaju primer sloge i ljubavi jedne bračne zajednice. Puno godina. Amin. Živi i zdravi.
sad ti ideš. Kolman je mlada. Da, svijetio. Ispada mlađi, ispadaš ti. Ja i one. Ti mlađi. Znači, oni bez tebe dorastu. Ja gomšo. Marinka tom drugu. Volim da te volim, aj moj Janko. Ajde, čekaj. Čekaj malo za čašu gore neke kuća vesela, neka peva ova kuća, nek se trese zemlja sva. Ajde oče čašu gore neke kuća vesela, ova kuća na sreći vesela, ova kuća na sreći vesela, ova kuća na sreći vesela, ova kuća dočekala uvek.
everything